Prošli put sam kupio igru od 8 dolara, evo i sad sam kupio igru od 8 dolara na telefonu, navukao sam se, ajde testiramo da imamo šta se radi u ovoj igri. Ovo je najbolje ocenjena plaćena igra na Play Store-u i što je najinteresantnije, ovo je potpuno ista igra kao na PC-u, na telefonu još jeftinija. Na PC-u je koštala oko 30 evra, na telefon su stavili cenu 8 dolara, znači budućnost je stigla, potpuno istu igru možete da igrate na kompjuteru i na telefonu danas, bez da se isto cimate, znači, hoću da vidim da li je to to. Snimio sam ovu igru na kompjuteru davno, snimit ću je opet sad, ajde vidite da li je zapravo to to. Dakle, evo nas opcije, to je sve slično, dodatni content, to su ovi DLC-ovi, sve sam skino, idemo na play, idemo na normal, biramo game mode, original ili auto hit mode, to ću auto hit, nek udara, brate, nek mi je lakše malo na telefonu, hoću da dobijem sve benefite telefona, znači sve, svaki benefit koji mogu, sećate se, ovde sam bio, skipovo ću, nema potrebe da gledam, to je imao, znači, ovo je skakanje, ovo je koturanje i ovo je da pokupi item, dobro, ok, mislim da sam to uradio i ovo je udaranje, dobro, sve mi je jasno, vidimo kako ćemo se scrollati, ova žena mi ovde daje prve iteme i onda posle tamo idem, mlatim i to je to. Tehnologija, znači, razvaljuje, bukvalno telefoni su do te mere došli, danas, da, apsolutno, ono, malta nema, me nema i razlike, confirm, wooden shield, confirm, uzet ćemo to, ili možda... Udaramo štitom, ne, hoću da pucam s bovom, hoću... Bov, gde mi je bov, evo ga, aha, to, pucaj ga, du, ok, grafika top izgleda, jako mi je lepo. Šta kaže auto vemo, druže, kako auto vemo? Aha, bije mi mačem, ok, možemo imamo gore, možemo dole, ovde ćemo ići, može se penješ? Može, aha, moramo da se skoči, op, 1, 2, 3... Ovo me puca i odozdo, ok, možda me pucaš da gdje god hoćeš. I ja ću tebe isto pucam, pa ćemo vidjeti ko će dalje izdržati. Iskreno, na telefonu čak malo se možda i bolje snalazim. Ne znam kako, ali dobro. Ovdje sam probao nešto, ali ništa od toga. Dobro, ovog sam izrokačio. Jel može da se uzme nešto, se polomio? Ne može, ja sam mislio tako utjeva, može se polomio. Evo ga novi. Uhu, on bio ovima štitom, a? Ne mogu da ga pogodim, a? Mogu da se slajdujem pored njega, pa izgleda ne mogu. Kako da ga ubijem? Ovaj se štiti non stop, viš kako me udari, oko me zvekne i morat ću bude malo pametniji od njega. U, fuck, fuck, fuck. Je me ubio? Dobro, popeo sam se tuda, morat ću mu doći iza leđa ili samo da ga obiđem. Ne mogu mu ništa. Ej, ništa mu ne mogu. Tu se neki portal stvorio, ovog ćemo da bijemo. Ovo me je ubilo! Ok, isto sam loš kao i na PC-u, ništa se nije promenilo, stvarno su uspeli ljudi da potpuno preslikaju igru sa PC-a na telefon, znači ne mogu da verujem, stvarno grafika je ista, sve je isto identično, kako ubiti onog sa štitom, evo nemam pojma, sad se stvorio, nemam glavu, valjda će mi se pojaviti glava, realno, izgleda je trebalo da umrem ovde, tako ide priča, sad se ne sjećam, ali dobro, ajde vidimo, da li je to to ili to nešto drugo, uzet ćemo bow, aha ne možemo štit verovatno. Možda uđemo u portal. Nemamo ni jednu destinaciju, ok. Opet ovaj sa štitom. Kako se on ubija? Aha, kad se on zaleti, ja ga pucam, aha. Evo, provalio sam. Nećeš ti mene zezati koliko ti misliš da hoćeš. Ok, ovog ćemo da izlomimo. Idemo dole. Ovog sposa upao na glavu, druž, ubio sam ga za 2 sekunde. Ok, odlično, sve je super, idemo dalje. Idemo malo dole, malo gore, prolazimo ovuda. Dobro, ovog smo ubili. Ovaj me udara. Ovog ćemo da se scrollujemo. Udaramo ga fino, ovog smo sve pokupili, helta nemam baš puno. Ali dobro, već ćemo preživjeti, vidimo šta se ovdje dešava. Udaramo ovog. Ovog velikog vratno teže malo, ne. Ovaj baca ove bombe, dobro, prijatelju, baci ti šta hoćeš, slobodno. Evo ga portal, aha, nova destinacija se vjerojatno otvorila, ovog smo ubili. Idemo ponovo gore, ovo i dalje baca, ova čuda. Skoči dole, dobro ne, ajde. Dobro, ovo će eksplodira gore, tu mi ništa ne može, ok, evo ga novi. Može, nešto smo pokupili, du, evo i to, ok. Silazimo niz ovo, dolazi novi, du.
Šta je ovo? Možda uzemo nešto, ovo je neki novi bonus. Opa, jel se jače skače, mili? A ne, mogu da čuju i biram upgrade. 15 damage-a sa crvenim itemima, 15 damage-a sa purple item. Aj, pošto ja imam purple item, uzet ćemo i njega. Aha, ovdje sad se samo spuštam, dobro. Spustit ćemo se još dole. Čekam ovog gospodina, u stvari mogu sam uzeti na mač, realno, jači damage isto. Ovog smo polomili, nije jasno šta mu se desilo. Ovog smo isto izlomili, igrica kida, ljudi moji. Znači, ne znam da li volite ovakve igre, ali ovo je topina. Mogu ovdje nešto specijalno da uradim, kao... Ne mogu ništa, okej, ništa, idemo dalje. Skočit ću dole. I još jednom. Mnogo sam, druže, pao, nije mu dobro. Jel ono boss neki, šta je ovo? A, ovo je neki prodavac i on mi prodaje stvari. What you need? Nemam zlata još uvijek, ali možda uskoro budem dobio. Tako da idemo dalje da kidamo ove glupane. Aha, on može da kao padne nekom na glavu i da ga razvali totalno, da ga uništi. Ko debila, ajmo, ako zuzuzu, bravo. Kako sad se popnemo tu? Čekaj, možda... Tamo. Aha, dobro. Du, izlomili smo ovoga. Kako dobijam healte, brate? Kako se healujem ja? Aha, ovo je nešto novo. Baci dole, ja me udario, nije me udario. Okej, okay, ovaj me nije ubio isto. Okej, okay, novi portali otključani, mogu se teleportujem, ali ne bih to hteo za sad. Idemo gore, penjemo se. Promenade on the condemned, završili smo prvi nivo. O, bravo, bravo. Passage to the promenade of the condemned. Idemo dalje, nastavljamo. Igra vrhunska, na igri rade godinama. Šta je ovo, 32 minuta. Na igri rade godinama. Ne mogu ništa da uradim, dobro. Na igri rade godinama. Luku i Tizo će se bije sa mnom. I update-i, bukvalno, ljudi moji, izlaze. 2, 3, 4, 5, dobro. Health flask, confirm. Upgrade-o sam health flask, gold reserves. 2, imam još jedan cell i recycling. A mogu to da uzem, mogu. Back, ok, tu sam nešto uzem, svašta nešto. Dobio sam health-e, neke healovanje. Jel mogu ovdje kliknem da se nahilujem? A, držim da se healujem. Bravo, ishilovao sam se ko car. Well, hello. Ovdje mutacije neke mogu da confirm, neću da resetujem ništa, realno. Choose one mutation, aha, combo, fitness, demo, security, killing, enemy, killer, isti, melee, kill, zoo, skill, cooldown, i vengeance, 8 seconds, 6 damage dealt for 8 seconds, and after being wounded. Pa možda to, brate, confirm, realno. Bravo, uzu sam i to, pile of corpses, šta ima tu? They look like me, haha, izgleda je on umirao se i... Aha, tu se izgleda stvori kad umre, dobro, ajde imamo šta ovdje ima. Napuni ovo, health flask, ja sam istrošio ove poušene, aha, ja sam dobio te flaskove, okej. Znači, vratio se nazad u bazicu i sad sam se napunio, idem dalje. Dakle, skoro je pre 20 dana izašao update za ovu igru, ljudi dalje update-uju, dodaju novi content i to. Tako da ste teli date pare za neku igru na telefonu, verujte da bolje igre od ove nema. Ajde imamo ovako sad. I ovako ću se malo baciti, okej. Okay. Sad imaju neki leteći stvorovi. Ja sam bacio nešto, ne znam šta je ovo. Ovo je neki top. Ovo, druž, ovi su mi skinuli pola healta, jeste realni. Ove sam izubio, dobro. Kud sad mogu da idem? Ovo, druže, šta je ovih? Juju. To će mi ubiti ovi, ja? Ja i bijem, ali bio i oni mene. Više ovo govno malo. Dobro, ubili smo malo govno. U, ovo je lavirin, bok te. Jel ima nešto da nađemo ovdje? Du, polomili smo ga. Može se popremo tu. Du. Ovaj kao će da me udari, raspao se. Zvali smo ga. Zu. Uuu, druže, pije on, lepo. Fino bije. Molim te još jednom ga samo zvekni. O, ima neki štit, rokno me. A, lol mu vera, brate, igra ko car. Izgubio sam 3 ćelije, znači svaki put kad umrete ima kazne. Ne možete da živite večno i da ubijate do mile volje koliko vi hoćete, nego imate neku kaznu. I evo, stvorio sam se ponovo tu negde blizu, odmah iza ćoška. Chopping block, ili mogu sad ovo da uzem? Ne mogu da uzem ništa. I sad vratno idem na tunel. A ne, ovo će da mi... Aha, nešto kao, mogu da dobijem ovaj flask. Obviously, to je to. Hoću dobiti nešto super ili vratno neću ništa. Kako se popnem? A gde je moj luk? Zašto mi nema luka i strele? Pa ne mogu ja se popnem tu, ne mogu da ga pogodim ničem. Aha, evo ga moj luk. Može, uzet ću ga, ali mogu da uzem i štit.
Confirm. Ne mogu, mogu samo jedno i drugo. Dobro, confirm, uzet ću luk. Idemo dalje. Možda uđemo u portal. No destination available. Kako nema destinacije, druže, šta? A tamo ima neki novi item. Čekaj. Kako se bacim na drugu stranu, dobro. Aha, to da otključam, treba mi pare više da dobijem to. Kaki slepci. Aha, sad ne mogu ovuda, nego moram dole. Pa idemo ovuda, pa ovu nove, nove mušterije za ubijanje, može. Aj, ubit ću ovog vamo prvo da ima kuće na 120. Du, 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 bravo, pa ćemo pasti malo dole. Oko levirin bohta, što sad ja... Molim te, pusti se dole i pusti lanas da ubijemo ovoga. Bravo, dobio sam će... Aha, ideš skupljaš ove... Sad si igra zove Dead Cells. Ideš skupljaš ove ćelije, upgradeuješ se, uzimaš oružja i... Fin koncept, lepo. Grafika mi se jako sviđa, grafika izgleda top. Muzika je fina. Gameplay je baš lepo odrađen, znači ono, tučete se, bijete, mlacite, realno. Ponovo, nisu svi ljudi, recimo, fanovi ovih igara koje su horizontalne. Verovatno bi možda više volele neke, ne volele neke vertikale. Zato što ono kao, ajde kad igraš, možda stojiš da si u busu ili tako nešto, ali realno za plaćenu igru koju ću ti igrati, verovatno, i neće ti igrati samo u busu, nego svuda, ova igra je vrhunska i definitivno bi je i tekako preporučio, mnogo, mnogo lepo urađena, mnogo fino sređena, neki portali su tu, mi prolazimo dole, a ponovo ću uzeti ovo, jeli? A ponovo dobijemo upgrade, jel ovo isti ili neki drugi, ovo možemo sad uzemo red upgrade, ajde. I ovi su me pustili i idemo dalje, a? Idemo dalje, idemo bliže, dokle stignemo, stigli smo. Jesam ovdje bio, možda protrljam ovo. Jel se nešto desilo? Nije se ništa desilo, dobro. Možda ima nešto se otvori negdje na drugoj strani. Teleport. To je to, ja bih završio ovdje. Mislim da smo dosta igrali, da smo vidjeli dobar deo ove igre. Nasljed vam se sviđa, meni se definitivno sviđa i sigurno će preći. Kad sam je, jeli, već kupio. Kad sam je već kupio, onda ću je i preći. Ispod ću vam ostaviti linka koja zanima, Dead Cells na Play Store-u, potpuno identična igra na, kao na PC-u, znači možemo očekivati uskoro kad bude izašla neka igra za PC, izađe isto vreme i na telefonu, eto kad su LOL napravili onda šta im je za ove druge igre, kidaju ljudi, ubijaju s ovim igrama, stvarno nisu normalni, uporedite sami, pogledajte onaj moj stari video sa Dead Cellsom i vidite ovaj novi i vidjet ćete da su potpuno identične igre. Eto, toliko od mene za ovaj put, hvala puno, like na subscribe, ćao!